Što da reći? Ne znam što se dešava, ne zanima. Znaš kad ne komentarišem nigdje, stvarno nikad nigdje, prosto me ne zanima. Stvarno ne komentarišem, ne samo njih, nego većinu ljudi u kući. Ne zanimaju me. Ponajmanje da neko tu se zbog mene svađa, to mi tek ne treba. Uopšte me to ne zanima. Ali dobro, nek svako misli šta hoće, ima pravo svako da misli šta hoće, to je skroz okej. Ja odlično znam šta i kako, od sad ću da pazim i šta je istina da gledam da prikrijem da nije tako. Veruj mi da je to ovdje problem, znaš kad slažeš istinu, kad slažeš istinu kako stvari stoje, to je problem ovdje. Dosta ja, na dosta stvari čutim, kao i svi. Svi čutim, na dosta stvari. Kad bi krenuli da pričamo stvarno... Daš jednu maramicu. Obično. Obično? Bilo koje, samo pišite. Ja ću odlepiti, nemam ništa. Majke mi moje, ovo je strašno. Sada ništa, nema maramica ništa. No ništa, ništa. Sada nadalje, zašto je Neca pokupio vlažne ono sa stola i Maja i onda kad god doću u WC ja zovem njega. Imam ja dosta vlažnje kad budu trebale sutra, reci. Ono sutra ću da kupim. A da, kad će bude radnje? Šta, 12, ne? Stop. Ajde, sad ćemo ići da... Ili, molim te.